ništa. Baš ništa. Šta je? Nešto si mi... Ma ne, dobro je, nema veze. Ne, nešto nije u redu, znam te. Ne mogu da ti kažem. Strah me da ti kažem. Strah? Mene te strah? Pa ja u životu nisam mrava zgazio. Izvini. A šta je sad ovo? Šta radiš to? Jel žene biješ, jel? Šta radiš? Jodi, jodi, bijedo, jodno. Fuj, kako te nije stid? Možda se biješ? Možda se biješ? Mene je zomnja koža se biješ, jel ti jasno? Mene je zomnja. Pa o kakvim ženama ovaj govori? Možda ja mogu malo da ti pojasnim. Marija, draga, pomagaj. Jel ti uopšte znaš kako izgleda Saša Stolivrag? Pa nemam pojma. E, pa to onda puno objašnjava u vezi one tvoje izjave za naše novine. Evo je. Koga? Saše, sad ćeš da upoznaš Sašu Stolivrag, filmsku i televizijsku kritičarku. Ti! Ti si rekao da ćeš me prebiti. I to javno. Sram te bilo. Vite koliki si. Šta je ovo? Je li ovo neki fol? Odakle se ova javlja? Uživo i San Rema. Meni se javi manja čak ovo što se biješ. Samo ako je dofatiš glavu ti šupati, jel ti jasno? Može li jedna kafica? Kraća, jel da? Da. Šta ti bi?